čega preporučuješ ekonomsku školu? Pa smatram da sa ekonomskom školom imamo jako veliko znanje za dalje školovanje i uopšteno u životu mnogo učimo kako da... Koji su smerovi posebno interesantni? Šta bi izdvojila? Naš smer ekonomski tehničar, jer on sadrži apsolutno sve ostale smerove i najopširnije i najviše učimo stvari koje možemo da primenjujemo u životu. To su i turistički smeri, je li tako? Kulinarski tehničar. Kakva su druženja? Pretpostavljam da to decu najviše interesuje. Imati li one razmene u okviru međunarodnih projekata? Šta je ono što bi mogla eto, da istakneš, a da to zainteresuje decu? Pa, volimo da pričamo međusobno o predmetima koji mi drugi nemamo, pošto se predmeti razlikuju od smera do smera. I to nam je jako zanimljivo da mi, na primer, turističkim smerom pričamo o računovodstvu, šta se uči iz računovodstva, kako možemo to kasnije da primenimo i tako dalje. To da li putujete? Još uvek nismo, ali planiramo da imamo ekskurziju u 4. razredu, pa ćemo tamo da se družimo.